Udruženja Jogi kod nas u studiju, Mirjana Stevanović i Mirjana Kosanović. Dobroveče i dobro mi došle. Bodi vas dobro večer. Evo je jednim lepim povodom ili više lepih povoda kada je u pitanju sama najava onoga što vi organizujete u nekom narednom periodu. Pre svega osvrnut ćemo se na izlet koji ste organizovali na Ergelu Kelebija. U pitanju je izlet pod nazivom Moga konja Kas. Dakle, 30-ak mališana je zaista uživalo. Da, poveli smo 34 dece, čak dan je bio kišan, jutro je bilo kišno i nekoliko je više trebalo doći. Vreme se razvedrilo, kažu kad anđeli putuju i sunce sija, i zaista je bilo prelepo. Organizovali smo im jahanje, vožnju kočijom, obilazak Ergele, mogli su mnogo toga da nauče o konjima, prosto jedan susret sa prirodom. A zatim smo imali društvene igre na temu konja, naša originalna društvena igra koju smo mi osmislili za njih. I sportske igre, bila je uključena užina, deca su se lepo provela, mnogo naučila. Ja mislim da je zaista bilo... Evo, mi ćemo imati priliku da gledamo jedan delić atmosfere kako je to bilo na ovom izletu dok sada razgovaramo. Moj kolega kad se vratio sa terena rekao je, ja se divim onim učiteljicama. I kaže, tu tamo liko treba snage da njih sve držiš na okupu, da njih zanimaš, bilo je zaista dobrih, kvalitetnih, logičkih igara, sportskih aktivnosti i deca su stvarno uživala. Koliko vam je potrebno vremena da se uopšte pripremite za jednu ovakvu aktivnost? 4 do 5 dana rada, s tim da je razmišljanje o samoj aktivnosti jedan duži proces. Znači nekoliko dana ili čak nedelju, dve možda razmišljamo o tome kako ćemo i onda je to 3-4 dana intenzivnog rada na pripremi logičkih zadataka, društvene igre, osmišljavanja. Svaki detalj mora biti isplaniran da bi se deca mogla držati pod kontrolom, da tako kažemo. Naša deca su divna. Znači, mi imamo toliko dobru decu da se ne sećam da smo imali ikad ikakav problem, da smo imali potrebu da povisimo ton ili bilo šta slično. Ali su oni navikli na pravila u okviru kojih oni imaju slobodu. Znači, oni tačno znaju ako ja stanem i dignem ruku, oni će se poređati ispred mene, znaju kad sam rekla sačekaju. Znači, nemamo nikad problema. Oni poštuju pravila, a organizacija je jako bitna. I odnos prema njima. U izletu su učestvovala deca iz svih osnovnih škola ili samo iz nekoliko? Pa sada mi nismo ograničavali. Uh-huh. Dakle, to je poziv bio za svu decu. I iz dosta subotičkih škola smo mi dobili decu koja dolaze sa nama. E sada mi ne pravimo tačno statistike oko toga ko iz koje škole dođe, ko sa kog terena dođe, zato što je to na nivou grada i na nivou svih naših... Svi su dobrodošli. Svih do sadašnjih naših angažovanja. Međutim, za sada kapaciteti, za sada i kapaciteti kojima radimo, jeste da može samo jedan određeni broj dece da dođe. To je što možemo da ispunimo taj jedan autobus za sada. Znači, možemo mi i više. Međutim, za sada su naši kapaciteti da bi sve bilo pokriveno, da bi zaista taj stručni, metodički, didaktički i taj rad sa decom bio potpuno stručno pokriven, naravno i po broju nas koji smo tamo, zbog bezbednosti, zbog samog izvođenja svih tih planiranih aktivnosti koje imamo. Takav da ne može ni mnogo više dece da dođe. E, to je negde broj koji može, 50-ak, 200-tinu, ajde, za sada. I kapaciteti gde ih vodimo, ali iz svih subotičkih škola uglavnom dolaze. To su uglavnom škole koje su trenutno u centru grada i zbog same logistike da se i dođe i ode. Ima bilo iz Bajmoka, jeli? Da, imali smo devojčicu iz Bajmoka, koja je želela jako da dođe. Imamo decu iz Kovačića, iz Maje, iz Kizura, iz Matka, da, iz Đure Salaja. Da, a ovaj jedan izlet koji 10. oktobra. Poslednji koji smo imali iz Crne Gore, je li tako bilo? Troje dece koje su nam učestvovali u radionicama iz Crne Gore, jer je koleginica imala posetu i njima se svidelo to što su imali priliku da vide nešto po fotografijama i hoćeš, hoćeš, i onda su nas nazvali, ajde, doći će i naši sa vama, tako da
Eto, imali smo i međunarodnu saradnju. Da, već planiramo i leto. Znači, već su nam, deca su me već pitala da li će imati ponovo one letnje radionice koje smo imali prošle godine i obavezno da organizujemo, da ne propustimo, da ih računamo. Čak su se i ovi mali Crnogorci najavili za leto. Što še decu najviše zanima? S obzirom da vidim da oni zaista uživaju pre svega u prirodi. Da li je to nešto što jednostavno roditelji ne mogu da priušte nekada je u pitanju materijalna situacija, nego dovoljno vremena da provedu sa detetom u prirodi? Znate šta je kod ovih radionica jako bitno i kod ovih izleta bitno? Mi smo imali tamo jedno pitanje kada smo ušli na samu ergelu. Bilo je pitanje ko je od vas, da li je neko od vas već bio ovde? Ja mislim da je 80% viknulo da su bili u poseti. Ono što je kod naših, jeli, tih izleta jako bitno, odnosno kod izleta gde su deca sa decom, to je taj jedan širi karakter boravka dece sa decom. Odnosno to vreme, ko slobodno vreme koje oni provedu u društvu druge dece i putem ovakvih radionica je jedno kvalitetno, sadržajno, društvenije, mnogo, mnogo celishodnije, jer deca su danas uglavnom sama ili u društvu roditelja. I oni odu negde na izlet kada imaju vremena ili to je subota, kad je radni dan, zaista jeste jako značajno to da roditelji nemaju vremena da im to priušte. Kad je raspust, još manje. Ali boravak dece sa decom i ono što se njima sviđa, to je da nisu iz jedne grupe, da nisu deca koje se od ranije mnogo poznaju, znači postoje, jer sada već dolaze prijatelji, rođaci, dece koji su od ranije kod nas dolazili i sada kada kažu ima radionice, vide radionice, dođu. Međutim, iz različitih su sredina, deca različite dobi i to je isto jako bitno. Tako pet da do 12 godina. Od 5 do 12, da. To je jedan jako veliki raspon, ali svi rade na istim zadacima. Samo rade po različitim nivoima. I tu imamo, znači, mnogo, mnogo toga što je prednost tog boravka. To je jedno slobodno vreme koje je jako kvalitetno provedeno. Deca međusobno komuniciraju, uče jedni od drugih. Koliko je to teško uklopiti tu različito starosno dob, decu koja se ne poznaju, koja se prvi put upoznaju na tom izletu? Ja imam utisak da nije. Nekako sve teče tako spontano i lako. Kad se deci pruži ljubav, kad oni osete toplinu, kad oni osete raspoloženje, ta energija se prosto širi, oni zarazna bude nekako i svi se opuste u roku od nekoliko minuta. Mene je fascinirala jedna devojčica koja je došla sa bratom, znači mala Jovana, 5 godina. Brat je bio na letim radionicama i sad ja pozdravljam brata, oduševljena što ga vidim posle nekoliko meseci i kažem, a ti si Jovana? I ona raširi ruke i poljubi me. Spontano, potpuno, znači, ni trunčice ustručavanja. Meni je to jedan divan prvi susret. Tako reaguju. Većina dece potpuno opušteno reaguje. Čuli su verovatno da je lepo s nama, neki su već bili sa nama, većinu poznajemo i vrlo lako prihvataju jedni druge. Vreme im je organizovano, tačno se zna što će raditi. Znaju da moraju da sačekaju red, znaju pravila, uvek ih uputimo u pravila i samo je bitno da poštuju pravila i onda se dobro osjećaju. Su stidljivi u početku kada treba nešto da kažu, da odgovore na neko pitanje u radionicama ili se opuštenost odmah? Znate kako, tako je, sve su aktivnosti tako koncipirane da za svakoga se može pronaći šta će da radi. E sada, ukoliko imamo decu koje su recimo od 5 godina, 6 godina, 7 godina, uglavnom sada već svi čitaju, sad je već drugo polugodište, pa svi ovi koji su u prvom razredu čitaju, ali ako imamo decu koje su neki raniji period, oni nekako putem tih nekih vršnjačkih interakcija, saradnje, jer kod nas se zaista stvaraju saradnički odnosi. A i tu se nakon određenog vremena odmeri ko šta zna, ko šta može, ko koliko ide u dubinu, ko koliko ide u širinu. I nekako sami već preuzimaju inicijativu ko će od kojeg zadatka šta učiniti, jer su uglavnom sve naše aktivnosti koncipirane na tom jednom grupnom radu.
I neće dete koje, ako je potrebno prvo pročitati pitanje, onda neće nikada dete koje ne ume da čita. Nego će neko koje ume da čita. Evo ja ću da čitam. Znači, uglavnom, kad se čuju pravila, kad se nešto uradi, dele se odgovornosti, odnosno mi tako kažemo delegiraju. Ko će čitati, ko će odgovarati, ko, ukoliko se vidi da zaista to dete nešto ne zna ili mu nešto ne ide, odmah neko drugi preuzima to. I putem te vršnjačke edukacije i vršnjačke saradničkog odnosa, oni uče. Jer svaka radionica jeste tako i koncipirana da ima više tih različitih nivoa, diferencirane različitih zadataka i različitih aktivnosti. I dete se jako lako uklapa u sve to, jer se to tako jeli, i uradi da liči na igru. I to jeste prednost svake od ove, jer sve što su oni tamo radili je ličilo na igru. A svako imao svoj cilj i svako imao svoj zadatak. I uvek su nešto naučili u tome i nešto razvili. Zavisi da li je u pitanju veštine ili znanje. U suštini mnogo logičkih zadataka, izuzetno mnogo logičkih zadataka, mnogo novih informacija, mnogo novih sadržaja su oni usvojili, upili. Neprimetno. Neprimetno. To nam je cilj. Da. I ono što sam ja htjela da dodam, oni brinu jedni od drugih. Neverovatno koliko su svesni, da u stvari nije neverovatno jer su takvi, ali zaista su svesni kad je detetu potrebno. Neko je mlađe dete, automatski starije dete preuzima ulogu da se pobrine. Ne treba im ni reći. Roditelji i deca koja su nešto mlađe, eto 5 godina, koliko su opušteni kada dete odlazi na izlet? Nekako su, čini mi se ovako iz mog okruženja, prijateljice, kada negde dete treba da ode samo, da su to pripreme i one psihičke za samu sebe. Koliko su majke i očevi opušteni kada dete odlazi na izlet, a kada je naravno mlađe? Zavisi od roditelja. Mi to ne znamo, mi nismo opušteni. Roditeljima nije pristup dozvoljen, je li na ovim izletima? Nije zabranjen. Aha, znači, nije zabranjen. Nikada nije roditeljima zabranjeno ništa. I uglavnom, ako postoji neko dete koje, mi smo imali od ove dve devojčice što su nam bile na kuglanju, one su koliko, 4 godine? Da, nepunih 5 godina. Nepunih 5 godina. Dakle, bile su nam dve drugarice, koje su sestre, jedna je sestra od deteta koja je malo starija, i onda smo rekli da roditelji dođu, čisto da budu tamo. Jer ne možeš se za sve preuzeti odgovornost. Dakle, oni su bili tamo, devojčice su učestvovali u onome što su mogle da učestvuju. I isto je sad kad smo bili. Dakle, tamo gde apsolutno mi smatramo da je potrebno da neko bude prisutan, mi to kažemo. I roditelji nama veruju. Ukoliko kažemo da nema potrebe, da je detetu mnogo bolje, dakle nije zabranjen pristup, svako ko želi može da bude tamo, može da bude s nama, može da zajedno učestvuje u radu sa nama. Dakle, roditelji mogu da budu tamo i da nam pruže neku podršku i detetu. Međutim, za samu decu je mnogo bolje, ako već mogu samo o sebi da brinu i ako su već uključene u neke vrste tih socijalnih interakcija, znači ako ide u školu, ide u vrtiću, ide u zabavište, ide sa nama na izlet, onda je mnogo bolje da tu nije roditelj. I za roditelja je bolje. Da pušti dete. Ne savjetujemo. Da. Ne savjetujemo, ali ne zabranjujemo. Ne zabranjujemo, ali ne savjetujemo roditeljima da dolaze, ne zbog toga što mi imamo nešto da krijemo, nego da je zbog toga da bi se deca družila sa decom, jer dete kojem je roditelj, tamo će se prvenstveno okrenuti roditelju, očekivati pomoć od njega. Ponekad roditelji preteruju iz najmere, iz ogromne ljubavi u brizi. Da. Brizi, jeste. Urade sve umjesto deteta i ono što ne treba. Kažu, pusti me da uradim sam. Sve što mogu, pusti me da uradim sam. To je najbolji način vaspitanja. Evo, mi smo imali priliku da se sretnemo pre početka letnjih radionica, pa nismo imali priliku da popričamo kako su one tekli, da li će ih u krajnjem slučaju kroz neke ovako razgovor sam shvatila da će ih svakako biti. Svakako. Svakako, bit će letnjih radionica. Letnje radionice su bile izuzetno uspešne. Upoznali smo mnogo, mnogo dece. Divno smo se proveli. 4-5 nedelja smo imali, 4-5 ciklusa smo imali letnjih radionica. Posetili smo 5 salaša, znači svaki put smo išli na drugi. Deca su se
izuzetno lepo sprijateljila, združila, svi su ostali sa nama u kontaktu, svi su oduševljeni, većina njih nam sad dolazi na radionice subotom, pošto imamo nekoliko i sad otvaramo još nove, i to vole, znači samo se širimo, porodica raste, ostaju sa nama, kad dođu, uglavnom i ostanu sa nama. Tako da je to jedan kompliment ogroman za naš rad. Svakako da jeste, i kao što ste i rekli, udruženje Jogi se širi i ta porodica se širi, a i svakako radionice koje organizujete, pa koje su sad trenutno aktuelne i šta će biti aktuelno u narednom periodu? Pa evo, od 1. septembra smo počeli, odnosno od 10. septembra ili tako nekako, smo počeli sa 3 radionice. Jedna je, zove se Upoznavanje sveta, to je radionica u kojoj su obuhvaćene deca od 2. do 4. razreda, i mi smo odabrali kao temu svet. Znači, putujemo u svetu, krenuli smo od Srbije, Evrope, evo sad ćemo početi da učimo o Aziji, učimo nešto o geografskim pojmovima, nešto o biologiji, nešto o istorijskim pojmovima, jedna mešavina znanja koja u suštini širi kulturu, opštu kulturu deteta. Ali ono što je bitnije, mnogo bitnije od samog sadržaja, je to da oni usvajaju tehnike učenja. Znači, mi u suštini radimo na logičkim zadacima, na tehnikama učenja, na razvijanju koncentracije, pažnje, apstraktnog mišljenja, divergentnog mišljenja, ali je sve to tako upakovano u neke zanimljive sadržaje, u neke rebuse, zanimljiva logička pitanja, u neke igrolike sadržaje koje njih vuku da grabe još, da traže, da žele da saznaju. Radimo na potpuno jedan drugačiji način, sve delo je tako opušteno, zabavno, a u stvari mislim da znaju daleko više od svoje generacije. To su radionice za decu koja žele još. Znači, nisu birani po stepenu sposobnosti, nego su prosto za decu kojima nikad nije dovoljno znanja, koji žele još, koji vole, koji hoće, a nisu klasične. Imamo priliku, pošto jeli nije škola, možemo da odstupimo od tako krućeg načina i možemo da radimo opušteno, lepo, kroz igru. Da, nekako kada pričamo o tom novom načinu učenja, neprimetnom načinu učenja i savladavanju gradiva na neki mnogo bolji način, imamo tu dosta tehnika koja se bavi i mentalna aritmetika i NTC učenje, dakle zaista dosta dobrih tehnika, međutim kada to uklopimo sve u kruti školski sistem, ja moram tako da ga nazovem, kako deca to prihvataju? Dakle, da li ta znanja koja steknu na nekoj od radionica tog logičkog razmišljanja mogu da potrebe? Apsolutno, oni nauče način kako da uče. U stvari to i radimo. To je suština svega. Vežbamo logičko razmišljanje, apstraktno razmišljanje i učimo ih kako da nauče nove sadržaje, kako da usvoje nepoznate pojmove, kako da nauče reči koje im zvuče jako strano i ne mogu da ih upamte. Mi u suštini koristimo naša znanja koja smo sticali i davno i pre, i tokom 20 godina našeg rada. Tokom 20 godina iskustva. Jeste, i recimo kada se da određeni zadatak koji je tekstualni zadatak ili ima više teksta, deca onda prođu kroz sve faze koje su mu potrebne za samostalno učenje. Dakle, dobije jedna grupa jedan tekst, onda lepo ih vodimo kroz taj tekst i kroz nekoliko radionica, kroz nekoliko meseci je dete apsolutno spremno da sedne i da samostalno nauči bez predavanja i bez slušanja. Do duše, mi nećemo ovde kao učiteljice da promovišemo da učiteljice nisu potrebne, ali da je potrebno da deca zaista mogu samostalno da rade na nečemu što je danas potrebno, da su samostalni u tom radu. I da ne uče činjenice, to je već ono što svaki put slušamo i to je ono što već svaki put i kažemo, znači da ne uče same činjenice, nego kako da ih povezuju, kako da ih pamte i gde da ih
u životu smesti. Za koji je to uzrast? Dakle, kada je u pitanju radionica prilagođena? Upoznavanje svete od drugog do četvrtog. Uh-huh. Imamo igroliku matematiku za drugi razred, igroliku matematiku za treći razred. Znači, matematika obuhvata zaista školsko gradivo, ali na jednom malo višem i drugačijem nivou. Kroz igru i prvenstveno kroz logičke zadatke, kroz problemske zadatke, znači rešavamo prvenstveno tekstualne zadatke, trudimo se da tu bude mnogo, mnogo nekih glavolomki, da tako kažemo, da malo napregnu mozak, da zakotrljaju klikere, da se potrude, da razmisle. Ima mnogo onih logičkih zadataka koje uopšte nije jednostavno rešiti, na izgled su prosti, ali i odrasli se zapitaju vrlo često kako. Međutim, oni to tako lepo usvajaju, toliko uživaju u tome. Da li zavole matematiku? Jer matematika bauk posle igrolike matematike. Nije. Dobro, oni dođu ako se već opredele za matematiku. Dobro, sad različit način je opredeljivanje roditelja, odnosno dece, da li će doći na igru toliko matematiku. Neke ambicije roditelja jeste da ukoliko baš i nije bio najbolji iz matematike, uglavnom dolaze deca koje vole matematiku, ali dođu i neki koji nisu baš previše oduševljeni time, dok Mira to ne predstavi i Olivera kako to treba da izgleda. Ali vole, znači deca zaista toliko zavole matematiku da prosto ne propuštaju. Imali smo nekoliko slučajeva gde su roditelji rekli deca učestvujete u previše aktivnosti. Već znate, deca koja se angažuju se vrlo često angažuju na mnogo, polja. Na više polja. Pa su rekli prosto odaberite jedno. I deca nisu mogla da se odluče. Na kraju su ostali i na igrolikoj matematici i na upoznavanju sveta. Znači, jednostavno ne mogu, sviđa im se jedno i drugo i ne mogu da odaberu. Pošto je upoznavanje sveta šire i dolaze nam deca i znači, drugi, treći, četvrti razred, ta grupa nam je jako, jako popunjena i već ima dece koja čekaju na red i sad već razmišljamo o tome da otvorimo još jednu grupu ako bude prijavljenih. Ako se prijavi još nekoliko dece za upoznavanje sveta, onda ćemo naći još jedan termin, pa ćemo otvoriti još jednu grupu. A ono što je novo, otvaramo grupu za predškolski uzrast, znači za decu od 5 do 7 godina, zvaće se Čelice Zujelice i radit će se priprema za prvi razred. Znači na koncentraciji, na grafomotorici, to je ono što je jako veliki problem kad deca dođu u školu. Ne mogu da sede i uglavnom je grafomotorika slabo razvijena. U poslednje vreme izuzetno loše. Deca su vrlo često za kompjuterom, a on razvija samo dvoklik. A sve te fine motoričke radnje su zanemarene. Krupna motorika, fina motorika su osnove za razvoj inteligencije, koncentracije, pažnje i još. Znači, to bi trebalo biti jedan kolaž aktivnosti koji će im omogućiti da razviju svoje sposobnosti. I ponovo ćemo otvoriti za prvi razred metodologiju, to smo prošle godine radili, radionice sa decom prvog razreda, nešto slično poput upoznavanja sveta, ali pošto je naš zaštitni znak medved Jogi, mi smo onda krenuli od našeg mrkog medveda, stare i stare planine na kojima živi i onda smo tako putujući po svetu, učeći o medvedima, učili nešto o njihovom okruženju, malo o kontinentima i opet vežbali čitanje, rad na tekstu, razne glasovne analitičke vežbe smo radili, pa smo čak i matematiku ubacivali u rad sa, učeći o medvedima, tako da. Ta svaka radionica je za tako postavljena da ona razvija zaista iz više oblasti sposobnosti. Mi sada nismo spomenuli srpski jezik, ali kroz svaku radionicu imamo zaista nekoliko segmenata koje i razvijaju jezičke sposobnosti, odnosno govorne sposobnosti, zatim imamo usvajanje novih pojmova, termina, objašnjavanje termina, to je i njima isto jedan od zadataka. Ako imaju neki novi pojam ili novi termin, oni moraju taj novi pojam da objasne nekim već postojećim pojmovima. Tako da se na taj način dosta radi i sam srpski jezik
književnost još nemamo, ali smo imali nekoliko radionica koje su bile posvećene baš i književnosti u samoj metodologiji, odnosno čitali smo tekstove, radili na tekstovima, tumačili tekstove i sad zaista kad bismo imali malo više vremena da svaki segment razložimo, videli bismo da iz mnogo više oblasti osim onih na koje su potencirane, jer ni jedna oblast ne može da se radi mimo bilo koje druge oblasti. Dakle, i korelacija je veoma prisutna i na tome se radi, da deca usvajaju znanja koja mogu da primene i koja su im zaista funkcionalna. Zaista izuzetno je bitno na ovaj način edukovati našu decu, na lak i prijemčiv način usvajati znanje. Dakle, to je ono na čemu svaki roditelj verovatno, eto sada dok gleda ovo, da li svako dete ima mogućnost u stvari da prisustvuje ovim radionicama, bez obzira iz koje škole? Da, bez obzira apsolutno, iz koje škole, apsolutno dete koje je zainteresovano, koje želi, može da se prijavi. Znači, imamo još mesto u igroliku i matematici 3, znači za treći razred imamo prostor da primimo još neko. Još nekoliko, da. Ne može mnogo, ali još nekoliko ukoliko se želi se održavaju. Na otvorenom univerzitetu. Upoznavanje sveta, grupa nam je puna, ali ukoliko bude zainteresovanih, naći ćemo još jedan termin, pa ćemo otvoriti novu grupu. Igrolika matematika 2 je popunjena, nemamo preko broja, ali je popunjena, i ono što je sad novo aktualno, znači primamo prijave za prvi razred, za medologiju i za predškolski uzrast za pčelice zujelice. Da. I ono što bismo mi sada ovako poručili roditeljima na početku nove kalendarske godine, a u potpunosti u sredini ove školske godine, jeste da svako ko zaista smatra da mu je potrebno detetu još malo pomoći oko početka školovanja, znači svi roditelji od 5 do 7, eto, to je neki moj drugarski savet, ili eto, savet učiteljice, da pre svega se obrati tu, u tu grupu od 5 do 7 godina, jer tu smo onda u mogućnosti da zaista jednim sistematskim radom pripremimo dete za polazak u školu. I da vidimo šta je, da posavetujemo roditeljima na koje oblasti, jer svaki roditelj može sa svojim detetom kod kuće da radi. To što rade oni sa nama jedan čas nedeljno je sasvim dovoljno, je jako lepo za jedan duži vremenski period. Ali ovo je mnogo značajnije, pripremiti dete za školu. Mi na kraju krajeva možemo dati, ne možemo, nego i damo savete detetu, znači ova oblast jako dobra, neka se usmerava tamo, mada i samo dete odabere gde će od svih ovih naših aktivnosti, vidi gde mu je najbolje, ali savete roditeljima kako kod kuće dalje da se radi, gde može pronaći literaturu, gde može pronaći zadatke, kako da mi dalje damo neke smjernice da roditelj radi sa njima i da mi nastavimo da radimo sa njima, odnosno mi to vrlo, vrlo lepo i vrlo lako možemo učiniti za tih godinu dana, koliko sad još imamo tih nekoliko mjeseci predškolsko i traje 6 do 9 mjeseci, znači imamo dovoljno vremena da zaista vide vrlo brzo efekte druženja i rada sa nama. Što se tiče udruženja jogi, ja moram da vas pitam i za organizaciju seminara, dakle da li će i biti, dakle znamo da su bili uspešno organizovani seminari kada je u pitanju disgrafija, diskalkulija i disleksija. Taj seminar svakako ide, znači to je konferencija. I ta konferencija ide i ona već treći put treba da bude ove godine organizovana, akreditovana je kod Pedagoškog zavoda Vojvodine, to je nešto što sledi. Međutim, ono što mi planiramo dalje, to je ovo što ste sada čuli u našoj najavi, jeste malo više rad sa roditeljima, odnosno saradnja, eto to bi se moglo reći, sa roditeljima, a za kolege i za one koji su drugi zainteresovani, to je nešto što je u drugom planu, ali može i to da se radi. Svakako ćemo o tim planovima još imati priliku da razgovaramo. Hvala vam što ste bile moje gošće. Hvala na pozivu.